Sada govorimo o obrazovanju. Gost jutarnjeg programa je Dragan Joković, direktor Palanačke gimnazije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vam i vašim gledalcima. Gospodine Jokoviću, evo, već se približavamo kraju oktobra meseca, grejna sezona je uveliko počela. Moram na početku ovog razgovora da vas pitam, kakva je situacija za grejanjem, ima li grejanje, ima li problema, a mislim da ima problema. Pa kao što ste rekli, znači ima malo problema u Palanačkoj gimnaziji, tačnije ne samo za gimnaziju, nego vezano i za općinu, za sud i za policiju. Trenutno nema gasa i onda sam ove nedelje odlučio da skratimo časove na po 30 minuta. U razgovoru sa rukovodstvom opštine su me uverili, znači čisto stoji za toga da će vrlo brzo da se otkloni taj deo problema i da počne redovno snabdevanje gasom sve te četiri celine i očekujem, znači, ili petak ili ponedeljak ujutro da bude normalno zagrevanje prostorije. A to znači časovi na 45 minuta? Da, časovi na 45 minuta. Aktivnosti u vašoj obrazovnoj ustanovi ovih dana ima dosta, približavam vam se i obeležavanje dana škole, ali već danas su planirane neke aktivnosti van Palanke. Kao što znate, znači, Palanačka gimnazija uvijek ima nekih aktivnosti tokom godine. Mi danas idemo na sajam knjiga i idemo da gledamo pozorišnu predstavu na Terazije, znači, predstava Chicago. Veliki odziv đaka, znači, preko 150 đaka će biti sa svojim profesorima na toj predstavi, a također jedan dobar deo i đaka i profesora otići će do sajma knjiga da pogledaju, znači, nova ta ostvarenja i uopšte sve ono što ih zanima vezano za pisanu reč. To je neka tradicija u Palanačkoj gimnaziji, tu tradiciju već u toku niza godina održavamo i, evo kažem, i opet i sada isto veliki broj đaka i profesora kreće ka sajmu da se upozna sa nekim novim delima, sa nekim novim izgledom sajma i svega onog što čini jedan lep deo ambijenta od davnina pa do danas. Evo, malo čas ste rekli da problema ima kada je grejanje u pitanju, a ima li nekih drugih problema kada je odvijanje nastave u pitanju, nastavni plan i program, pretpostavljam da se realizuje? Nastavni plan i program se realizuje, mi smo imali nekih problema vezanih za dosta bolovanja profesora, ali smo otklonili taj deo koji nas je pratio prethodnih dve nedelje. Nastava se redovno odvija, znači svi profesori i njihove zamene drže nastavu i drže predavanje, tako da što se tiče toga nema nikakvih problema u Palanačkoj gimnaziji. Približavam vam se i prvi period ocenjivanja, je li tako? Da, tromesečje. Pa početkom novembra je tromesečje, negde pre raspusta, negde 6. 7. novembra bit će u Palanačkoj gimnaziji, tako da će biti te prve ocene koje će da se dobiju i da se vidi kakvi su đaci, kakav je uspeh učenja. E sad, tradicionalno Palanačka gimnazija 30. oktobra obeležava dan škole, dakle u ponedeljak, pretpostavljam, bit će svečano radno. Pa baš tako, znači u ponedeljak imamo tu centralnu akademiju u gradskom pozorištu, uveliko su pripreme za tu akademiju, običaj naš, znači da tada kada je dan škole pozovemo bivše profesore škole, tačnije penzionere, pozovemo one ljude koji su na neki način zaslužni bili da tokom godine koji su pomagali Palanačkoj gimnaziji da budu naši gosti, moje kolege, znači iz osnovnih i srednjih škola, direktore škola i, kažem, vi ste uvek, znači, prisutni na tim manifestacijima i druge medijske kuće koje nas prate, tako da na jedan način obeležavamo ono što dolikuje Palanačkoj gimnaziji i čitavoj Palanci, tradicija koja već 97 godina traje na ovim prostorima, znači vrlo brzo će se desiti taj veliki jubilej 100 godina gimnazije, upravo sve su to neke radnje ili predradnje da se desi ta centralna manifestacija koja će biti 2020. godine. Malo da popričamo i o obrazovanju uopšte, evo u Skupštini se razmatra i sistem i zakon o obrazovanju i dualno obrazovanje je aktualno, ali dosta se govori i o reformi obrazovanja, pre svega gimnazija. Nedavno je u Šapcu održan jedan sastanak na kome ste i vi bili prisutni, pa evo da čujemo šta je zaključak ovog događaja. Pa Zajednica gimnazije Srbije je organizala taj sastanak sa ministrom i zamenikom ministra prosvete. Bili su preko 70 direktora iz čitave Srbije, direktora gimnazija
i pričali smo o reformi gimnazije. Jedina škola koja nije reformisana zadnjih 20 godina to je gimnazija i upravo ovim novim zakonima koji su ušli u skupštinsku proceduru, a jedan od njih je dualno obrazovanje, drugi će biti o osnovnom i srednjem obrazovanju koje očekujem za neki dan, upravo je ukazuju na to da je potrebna reforma gimnazija. Što se same gimnazije tiče, mi koji radimo u gimnazijama smo izuzetno zadovoljni što se to dešava i konačno će se definisati ta škola koja je namenjena upravo kao škola koja odabire đake koji će sutra studirati i što ima smisla, znači da se takva škola proširi, što da dobije jedan novi oblik gde će biti primamljiviji mnogo više za učenike koji imaju afinitete ka fakultetima i ka završetku tih studija. I zato i kažem, znači, bio sam presrećen kada sam slušao priču ministra prosvete, jer očekujem vrlo brzo da se dešava ta reforma, kako on najavio, ova generacija koja sada uči prvi razred, ona je će biti generacija koja će polagati tu veliku maturu i koja će imati jedan sasvim drugačiji pristup fakultetima nego ove generacije pre njih. Dakle, neće biti polaganje klasičnog prijemnog ispita na fakultetima, već će učenici u srednjim školama i gimnazijama polagati tu veliku maturu. Tako je, postoje, znači, taj koncept polaganja velike mature, dogovor je sa fakultetima da se, znači, fakulteti daju testove, znači, da učestvuju u izgradnji tih testova, za svaki fakultet će biti određeni tip predmeta koji će da se polaže kroz taj nacionalni test i to će biti, znači, jedna opšta ta nacionalna matura u čitavoj Srbiji toga dana, gde će učenici sa svojim znanjem sticati to mogućnost da studiraju da li Beogradski univerzitet, da li Kragujevački, da li Novosadski, Niški, što ili Kosovsko-Mitrovački univerzitet, što je upravo i cilj. Znači da najbolji učenici sutra studiraju, da više ne bude ono kao što se priča da ima mnogo vukovaca, da ima mnogo odličnih ocena koje su date, što se kaže, naš narod na lepe oči, a ovako, znači, postoji ta nacionalna matura gde će se sve to proveravati i gde će samo najbolji imati mogućnost da konkurišu za najbolje fakultete. Ja sam došla i do podatka da je to zapravo jedan model koji se primenjuje, koji će se primenjivati samo u našoj zemlji, a ne da je duplikat nekog sistema u drugim zemljama u Evropi. Pa ministar je to i nagovestio da je to neki naš model, mada kažem, postoje slični modeli u drugim državama, ja konkretno znam da sličan taj model u Francuskoj, kako oni završavaju taj njihov veliki bak, kako se zove, i nema nekih razlika, možda u terminima, možda i u izrazima nekim, ili u nekim, znači, našim onim delovima koji su samo autonomni za nas, ali mislim da su te sve slične mature. Znači, kad se završi gimnaziju u bilo kojoj državi, postoji ta, znači, centralna matura i na osnovu te centralne mature se raspoređuju đaci i tamo i kod nas na te fakultete gde imaju toliko broj poena. O tome će se govoriti u narednom periodu mnogo više, svakako. Ministar je rekao, sledeće generacije će imati te probne testove, negde do juna meseca naredne godine 2018. će biti definisano taj i plan i program. Postojeće nekih 7-8 modula u gimnazijima gde će đaci birati u prvoj i trećoj godini te izborne predmete koji će ih motivisati da mogu i više i bolje da uče, ali, kažem, o tom potom vi ćete biti obavešteni, čitava Srbija, kako će da bude plan i program za plan laganje te velike mature 2020-2021. godine. Da se mi vratimo na Palanačku gimnaziju, svakako. Mi smo protekle nedelje zabeležili jednu aktivnost učenika, humani su gimnazijalci, akcija dobrovoljnog davanja krvi. Pa mogu da kažem, ne samo gimnazijalci, bili su učenici srednjih škola i Žikice Damjanović i Goše, znači da su maturanti osetili potrebu da pomognu nekome i hvala im, znači, na toj pomoći. Izuzetno veliki broj đaka je došao tada da da krv za pomoć nekome kome je ona najneophodnija i mi planiramo, znači, da svake godine organizujemo u prostoru gimnazije tu jednu humanu akciju, normalno sa našim opštinskim odborom Crvenog krsta, gde bi videli sami i Palančani, a i svi da postoji jedna ogromna humanost đaka koji žele, znači, na takav način da daje svoj doprinos onima kojima je najpotrebnija krv. I kažem, ja im se zahvaljujem, stvarno su predstavili ne samo gimnaziju, nego i sve ostale srednje škole, onako kako dolikuje, i mogu da smatram da je to prava budućnost, znači,
Palanke u vidu tih klinaca koji sad imaju 18-19 godina. Nadamo se da ćete problem sa grejanjem rešiti uskoro, da će učionice biti tople, vi polako pripremate i tu akademiju da. U gradskom pozorištu, je li tako, u ponedeljak? U 13 časova, da, 13 časova bit će svečana akademija, pozivam znači ovim putem bivše gimnazijalci ili ljudi koji žele da prisustvuju toj akademiji, ulaz je slobodan, znači imat ćemo jedan deo, znači broj ljudi koji će doći, ja kažem još jednom, to su naši bivši profesori, tada sadašnji penzioneri, jedan deo privrednika koji su pomogli Palanačke gimnazije, ali kažem, bit će i deo učenika, normalno i svi oni koji su zainteresovani mogu tog trenutka da dođu, da posete gradsko pozorište i da vide šta je to novo pripremila Palanačka gimnazija u okviru same akademije. Hvala najviše za gostovanje jutarnje.